Pre 62 godine, tačnije 1953. sazidana je škola u Lipovi. Godinama ovaj objekat je bio i škola, i dom, a i mesto gde su se mladi iz Lipove okupljali. Onda je škola krajem 70. i početkom 80. godina prošlog veka zatvorena. 90. je ponovo otvorena kao odeljenje matične škole Popinski borci. Ali to nikada više nije bilo glavno sastajalište kao nekada. Mali broj učenika, učiteljice starog kova, odbijali su roditelje koji su radije svoju decu svakoga dana vozili u Popinske borce, iako im je ova škola bila preko puta. Danas 5 učenika uzrasta od 1. do 4. razreda pohađa ovu školu. Učionice su čiste, okrečene, tople, ali je fasada bila u veoma lošem stanju. Lokalna samouprava je budžetom i ove godine opredelila sredstva za školstvo, pa je ovih dana došlo na red i fasada škole u Lipovi. Što se tiče ove škole u Lipovi, to je osnovna škola Popinski borci, jedinica u Lipovi. Škola je napravljena 1953. Od tada do danas nije nešto ozbiljno rađeno na ovoj školi. U zadnjih 2-3 godine ti radovi se već i primećuju i vide. Mi u ovoj školi ovde imamo oko 20 učenika, 5 školaraca i 15 predškolaraca. Tako da ova škola ne bi trebala da se zaboravi. Mi kao ozbiljna vlast i kao ozbiljni ljudi smo počeli da ulažemo u ovu školu. Prošle godine smo je ogradili, dovezli nove golove, sledeće nedelje dobijemo 2 nova koša i sad smo letos zamenili ove prozore. Videli ste da je PVC stolarija. Danas radimo na fasadi, sređujemo je, bit će gotova za par dana, tako da će ova škola biti lepa za našu decu, za naše građane, pošto znamo da se ovde svi mi iz Lipove okupljamo i kada se daje krv dobrovoljno, prvo to neko skupljanje krvi van Vrnjačke banje je bilo u Lipovi, do sad je skupljeno nekih 100 jedinica, to je uspeh za ovo malo naseljeno mesto Lipovu, tako da bit će nam škola lepa. Jedan apel kada je okrećimo i sredimo novu fasadu, molimo ovu decu i ove građane koji žive ovde da čuvaju, da ne pišu po školi, da nam bude što lepše. Škola će do kraja sledeće nedelje da poprimi novi sjaj iz polja, a kada je u pitanju unutrašnjost škole, da li planirate tu neke radove i kada? Pa, što se tiče ove kalendarske godine, sigurno ne, ali sledeće godine bi trebali da nastavimo sa zamenom stolarije i sređivanjem ovih toaleta ovde, tako da ćemo i nekih radova imati sledeće godine i sa tim ćemo da zaokružimo Lipovačku školu. Ovaj deo Lipove je izuzetno naseljen. Zašto je tako mali broj dece, svega 5 dece u osnovnoj školi? Da li može na neki način, da li mogu roditelji i deca da se privuku, da se vrate u ovo odeljenje do polaska u više razrede osnovne škole? Pa evo, već ove godine smo videli napredak i nadam se da će, kada ova škola dobije novi izgled i novo unutrašnje jezgro, biti mamac da roditelji upišu decu ovde u školu. Pored škole, vi ćete u narednom periodu raditi i na popravci putne infrastrukture u ovom delu Vrnjačke banje. Pa što se tiče ovog naseljenog mesta, kako mi zovemo ovde Lipovo i Metinske livade, sad u novembru treba da uradimo 4 putna pravca dužine od po 300 metara. To nisu celi putni pravci završeni, nije malo para da se urade odjednom, jer su malo duži, po kilometar su dugački, tako nisam mogao da uradim jedan, a da ova 3 ne uradim, tako da ćemo ove godine krenuti po 300 metara. To je put ka Čukiju Crnoglavcu, ka Bošku Jokoviću, ka Gočanima i put Dinov Rakići. To je u ovom delu ovde blizu Lipovačke škole, tako da ćemo i ovaj deo da unapredimo po standardu i da bude na zadovoljstvo svih nas građana Lipove. Da li dalje nastavljate sa čišćenjem i sređivanjem kanala, jer je to u jednom trenutku bio veliki problem za naseljeno mesto Lipova? Ovih dana imamo ljude koji rade na sređivanju rigola i kanala, odradili su Golubinjak, odradili su od Žicmana do Slatine i ovih dana očekujem da pređu ovde da rade oko škole, sređivanje oko školskog dvorišta.
U ovom objektu otvoren je i vrtić. Na celodnevnom boravku je 15 dece, a 5 ih je u mešovitom odeljenju. Prijatna, pomalo kućna atmosfera vlada u ovoj školi. Sređivanjem i modernizacijom enterijera, koja je planirana za narednu kalendarsku godinu, stvorit će se bolji uslovi, a samim tim nadamo se i veći broj učenika. Ćao, kako se ti zoveš? Anđela. Anđela, kako se tebi sviđa tvoja škola? Lepa je, sviđa mi se. Jel vas ima puno u školi? Ima iz vrtića, nas ima više, a ovako dvoje nisu došli. Reci mi, jel ti znaš šta se radi ovde kod vas u školi? Piše se, uči se, igra se. A koji si ti razred i kako se zoveš? Ja sam Marija Freu, drugi razred sam. A evo ga i drug Uroš. Uroše, šta rade ovo na vašoj školi, jer znaš ti? Fasadu. A što? Ne znam. Za... Da možda bude lepša? Da, Da. A kakva je bila pre nego što su ovo radili? belo. Bela. Je li bila i žvrljana? Da. A hoćete da čuvate posle školu kad vam srede? Da. Jel se sviđa i vama? Da. A li vi idete u školu ili u vrtić? U vrtić. A u vrtić. I kakav je vaš vrtić ovde? Lep. A šta učite vi u vrtiću? Pa pisamo u svesci. S čime ti najviše voliš da se igraš? Zagradsko. A kojim? Lutkice najviše voliš, jel da? Šta onda? Autićima. Autiće najviše voliš, aha. Videla sam da imate neki lep tepih tamo, jel se igrate na njemu? Da. Igramo se kao da vazimo autiće, to tamo kao da je to grad neki. Aha, a šta devojčice rade? Pa igramo se s utkicama. A sa lutkicama? A jel vozite nekad i vi autiće sa Ne. Ne, zašto? Zato što je to muško. Ko kaže? Aha, kad porasteš pa kad budeš vozila kola? Zbunila sam te. Hvala vam, mnogo ste slatki.